Očara malo ovima koji gledaju, ima ih 3800. Da im kažem ovako, zamislite kosu na glavi kao što je sad nema, imao je. Evo vi koji imate kosu, zamislite kosu na glavi, uzite med u desnu ruku i uzite, natrljajte med na kosu i onda odite da kupite crve za pecanje i poređajte po glavi. To je bila Slavkova glava. Eto vam, dočarao sam vam onako kako je bilo. To vam je bila Slavkova glava u njegovoj četvrtoj godini. E, to je majka. E, to je majka moja, Nena. E, tu majku ti sutra uzmi i izbacuj komentare kako ćeš majici da pomogneš koja se jebala u kuću tvoga oca sa nekim tamo jebačem njenim švalerom. U kuću oca tvoga gde ti otac izgoreo. U toj kući se sad ona jebala sa drugim čovekom. A dok je moj otac bio živ, ona je živala tako preko Trske u drugu kuću i gledala mog oca kako propada svakog dana. Tu ženu da volim, jebe mi je usta, evo ovako javno. E, a vi koji će da je volite, ti i ova moja braća i sestre, provolite je, brate. Nemojte mene da terate da je volite. Ali vi je volite, to je vaša majka, Bože bilo. Jednu majku imate. Ja majku nema. Od 89. godine. To nije moja majka. A jeste, kako nije? Pa lepo, ja kažem da nije. Kako ti možeš mene sada da trži da kažem da jeste? Šta? Ja, ti shvataš jednu stvar, bre, ovdje čoveče. Da ja sad rešim da ona u toj kući ne živi. Ovog trenutka izbacujem napolje da ne živi. Ne možeš to da uradiš. Ko kaže da ne mogu? E, ja ti kažem. Kako ćeš da mi zabraniš, pa to? A neću da ti zabranim, a ne možeš to da uradiš. A zašto ne mogu? Zašto može da se jebeniše sa drugim čovekom u našoj kući? To ne znam, ali... Osobite, da se izgoreo. Ali ne možeš... Kako ne znaš? Kako ne znaš kad ima boru tamo? Kako ne znaš? Nema šta ti boru. Znaš? Boru je ostavio. A, ostavio je bora. Sad je sama. Sad je sama. Tim gore. Tim gore. Tim gore. To što ti radiš, ja sam ti rekao, samo spusti loptu, smiri strasti. Imaš 32 godine, još si tu. Razmisli zašto. Ja sam u 18 izašao iz doma. U 18 godina. A ti u 32... Pa ti si bio u Belom crkvu, bato! Nisi ti došao u jabuku od...